Dobroveče. Dobrodošli u 91. epizodu TV serijala Danas Conference Centra Dođite na stadion. Večerašnja epizoda po mnogo čemu trebala bi da pruži neke odgovore koji su zaista došli na red da se daju, pošto smo nakon velikog broja godina u stanju da procenimo možda i našu bližu i dalju prošlost i razmotrimo neke stvari iz ugla naše gorke sadašnjosti. U gorkoj sadašnjosti srpskog fudbala Partizan i Crvena zvezda su poput beznadežnih bolesnika. Prema podacima sa sajta Narodne banke Srbije, fudbalski klub Crvena zvezda je već 291 dan u kontinuitetu u blokadi računa. Trenutna blokada na današnji dan prevazilazi 518 miliona dinara. Ukupni dug, koji se ne može kvantifikovati samo pukim iznosom blokade računa, neki procenjuju na preko 60 miliona evra. Kada je reč o fudbalskom klubu Partizan, situacija je možda još i gora. Partizan ima i infrastrukturni problem, ali ono što možda više brine jeste činjenica da klub koji ima rezultate i koji u proteklim godinama ima ozbiljne prihode, tek prošlog petka je izašao iz blokade računa. Više od mesec dana, samo u ovoj 2012. godini, fudbalski klub Partizan imao je blokadu računa. Čelni čovek Partizana, Dragan Đurić, u jučerašnjem izdanju Blica apostrofiran je od strane predsednika izvršnog odbora Nove Agrobanke kao čovek koji je sa svojom Zextra grupom jedan od najvećih dužnika toj banci. Iznos 30 miliona evra. A trenutna blokada Zextra grupe skromnih 53 miliona dinara. Sve su to zvanični podaci koji govore o tome da fudbal u Srbiji ima ozbiljne financijske probleme, ali ozbiljno pitanje kredibiliteta ljudi koji ga vode. Jer ako neko upravlja svojom kompanijom, dobije kredit od 30 miliona evra koji nije vratio, privatizuje neka od najvećih preduzeća i pokaže se da ne može da ih napravi profitabilnima, da li treba da čudi što na kraju krajeva i klubovi u kojima se takvi ljudi nalaze na kraju završavaju na isti način? Da klubovi koji tokom 90-ih godina ni približno nisu imali takve finansijske probleme, sada grcaju u dugovima i nalaze se na ivici bankrota. Ljudi koji su tokom najtežih vremena 90-ih godina i ranih 2000-ih upravljali klubovima, nisu pravili nikakve dugove. Tada je bilo gotovo nezamislivo da račun Zvezde ili Partizana bude blokiran, da se igrači koji nisu ni napunili 18 godina i nisu odigrali ni jednu profesionalnu utakmicu prodaju stranim klubovima, da maltene navijačke vođe upravljaju klubovima, da se više ne zna ni ko pije ni ko plaća. Klubovi koji su uspeli da odole raznim izazovima, od političkih do ekonomskih, koji su funkcionisali u nemogućim uslovima, pokazali su se kao ekonomski održiviji nego klubovi koji su nakon 2000. godine maltene doživjeli potpunu propast. I danas, 2012. godine, Partizan i Zvezda izgledaju mnogo gore nego 1992. godine, kada se 300 km odavde vodio krvavi građanski rat. I upravo zato želeli smo da u ovoj epizodi otvorimo upravo tu temu. Zašto su u našoj javnosti označeni kao lopovi, oni koji nisu napravili ni dinar duga, koji su čak naprotiv za sobom ostavili ozbiljne sportske rezultate i infrastrukturu, a zašto nema ni približno takve kampanje danas, 2012. godine, kada milioni, desetine miliona evra dugova šište na sve strane. To je tema ove epizode. Dobrodošli u Danas Conference Center. Dobroveče još jednom i sada je došlo vreme da krenemo na naš intervju. Večerašnji gost, 23 godine u kontinuitetu, bio je generalni sekretar fudbalskog kluba Partizan i možda ta vremena u kojima je on bio generalni sekretar su bila po svim parametrima najgora vremena kroz koje je Srbija prošla. Počeo je u vreme bivše Jugoslavije kada se nije moglo ni sanjati da će se doći do
rata i do tih problema koji se tada desili. Došle su 90. godine, jedan, drugi, treći rat, bombardovanje i tome slično. Do 2007. godine, kada se povukao nakon jedne velike kampanje, nakon kampanje u kojoj je označen kao lopov. Danas, 5 godina kasnije, Partizan pod njim izgleda kao dvorac iz bajke. A vremena u kojima je Partizan bio ekonomski najstabilniji klub u ovom regionu izgledaju kao davna prošlost. Naš večerašnji gost, Žarko Zečević, bivši generalni sekretar fudbalskog kluba Partizan. Dobrodošli, dođite na stadion. Dobro večer. Malo o tim vremenima, da počnemo sa tim. Danas, kada pogledamo fudbalske klubove, nekako se podrazumeva da se raspadaju, da je normalno da budu dužni, da je normalno da budu blokirani, da je normalno da imaju probleme koje danas imaju. Vi ste bili generalni sekretar, odnosno neko ko je bio odgovoran za financije u vremenima kada se raspadala cela država, kada se raspao sistem javnih financija, kada su zemlja i društvo bili u ratu i u mnogo gorim okolnostima nego što je bilo koja od ovih prethodnih 5 ili 6 godina. Da li je za vreme bilo koje od tih godina, recimo, račun fudbalskog kluba Partizan bio blokiran? Pa ja bih želeo prvo da kažem da, znate kako, sa ove vremenske distance teško je procenjivati jedno vreme i jedne događaje i jednu, da kažem, ekonomsku, političku, socijalnu situaciju. Sada su druga vremena, drugačiji ekonomski odnos i drugačije stanje u društvu, tako da teško da možemo da to kompariramo jedno s drugim. Međutim, pravo da kažem, ja ne mogu da setim da li za ovih 23 godine dok sam ja bio u fudbalskom klubu je kad bio blokiran račun. Mislim da u to vreme smo mi poslovali na neki, da kažem, možda štedljivi način ili da kažem pažljivo smo birali pravce u kome ćemo ići, u kojima ćemo ići i pravce kako ćemo trošiti i onako vrlo oskudne sredstva, tako da u prioritetu nam je bio rezultat, u prioritetu nam su nam bila kasnije infrastrukturna ulaganja, a možda u neku ruku i kvalitet fudbala u to vreme bio bolji, interes za sport je bio veći. Mislim da posle 2000. godine sa naglom privatizacijom koja je nastupila, da interes za sport je počeo da se gubi. Pre svega su tu bili neki, da kažem, društveno-ekonomski uslovi i odnosi koji su vladali i koji su bili prioritetni. Vršila se jedna potpuna transformacija društva i u toj transformaciji društva mislim da je sport prošao najgore. Druga stvar koja je bila bitna, vi ste tokom tih godina koje su bile zaista strašne, bili primorani da živite od prodaje igrača. I jedan od važnih prihoda je bio taj. Ali čak ni u tim 90. godinama kada igrači nisu igrali čak evropska takmičenja, pošto smo mi do 95. valjda godine se čak nisu mogli ni da igraju evrokupovi, da li su se dešavale ovakve stvari kakve mi danas imamo, da neko maltene ne odigra ni jednu utakmicu u prvom timu, da je pod ugovorom sa Partizanom i da bude prodat stranom klubu? Dakle, mi sad imamo jedno takvo očajničko, gledamo sad Zvezda pregovara sa nekim menadžerima da im proda igrače koji imaju 19-20 godina na unapred, na avans, da bi vratila dugove. Znači, vi ste imali situaciju, što možda sad ovi naši mlađi gledalci ne mogu da shvate, da je 92. Znači, doneta zabrana da naši klubovi uopšte nisu igrali evrokupove, je li tako? I da li ste vi ikada prodali, na primjer, igrača sa 17 ili 18 godina koji nikad nije odigrao jednu utakmicu za Partizan? Pa, pravo da vam kažem, ne mogu da se setim, mislim da ne. U periodu dok sam ja bio generalni sekretar, mislim da smo sigurno što doveli, što pustili u inostranstvo, sigurno preko 250 igrača, sad taj broj ne mogu ni da izmerim, niti da se setim, ali mislim da nijednog igrača mlađeg od 20-21 godine nismo prodali u to vreme. Opet kažem, bili su malo drugačiji uslovi, malo su drugačije se tretirali sportski rezultati i ako bih hteo da poredim to vreme s ovim vremenom, mislim da u zadnjih 10 godina preovlađuje, to je možda počelo i u moje vreme, ali smo mi nekako uspeli da se odbranimo od tih pritisaka. Međutim, uticaj pre svega roditelja,
pa onda uticaj menadžera, raznoraznih menadžera. Ne želim da ih klasifikujem sve u jednu ravan, jer ima zaista pravih, dobrih menadžera koji izuzetno dobro rade svoj posao i koji su spremni da sarađuju sa klubom, ali imate dosta kvazi menadžera koji lepim rečima sa nekim sitnim parama kupuju te igrače, kupuju roditelje i onda iza toga nastaju ovakvi problemi kao što su u današnje vreme. Druga stvar koja je tu bitna, to je da ste vi u vremenu potpunog ekonomskog sloma, ja sam sada malo gledao u pripremi za ovaj intervju, da se nikada nije desilo da Partizan nema generalnog sponzora. I za razliku od pretpostavki da su to uglavnom bile državne kompanije, da je uglavnom država bila taj sponzor, ja sam sad pogledao na tim dresovima, 90% su bile kompanije poput Peugeota, poput Mercedesa, Imleka, znači baš sam prošao Volkswagena, znači kako je to uopšte sada moguće? Mi sad opet imamo državu kao nekog najvećeg sponzora, da ispada bez državnog sponzorstva, nema nikakvog sponzorstva. Vi ste u vremenu kada država faktički nije imala ni za penzije, ni za plate, uspevali da svake godine imate nekog generalnog sponzora i oni uglavnom dolaze iz privatnog sektora. Kako vi to sad objašnjavate? Znači, evo imali smo Partizan koji je sad dobio generalnog sponzora nakon 2 godine i tako dalje. Znači, da li je to moguće da je sada ekonomski teže vreme nego vreme hiperinflacije i vreme rata? Pa ne bih rekao da je ekonomski teže vreme, ali je dijametralno, da kažem, različito od onog vremena. U vremenu u kome pričate, ipak je prioritetan bio državni kapital u preduzećima, a onda i određena preduzeća koja su bila poluprivatizovana ili koje su išla ka nekoj da kažem privatizaciji, su se naslanjala na te državne firme i onda je tu bio jedan dobar spoj, čvrst spoj tog ekonomskog miljeja. A s druge strane, mislim da je u onom vremenu kada smo bili pod sankcijama, kad smo bili u jednom stvarno teškom stanju, sport ipak bio nešto što je možda ljude na određeni način razonodilo, činilo ih veselijim, činilo ih da ne razmišljaju o problemima s kojima se susreću, i u tom vremenu je na određeni način i još uvek onaj zanos koji je bio u sportu 70-ih, 80-ih godina još uvek imao neku, da kažem, svoju kontinuitet i mislim da smo tada uspeli da postignemo taj sklad između interesa određenih organizacija, određenih privrednih subjekata, sporta i ljudi koji rade okolo i u njemu, da održe taj neki nivo. Mislim da sa ovom naglom privatizacijom koja je nastala se kvantitativno menjaju odnosi, da kažem taj privatni kapital koji ulazi u preduzeće i u firme, pre svega gleda kako sebe da oplodi, kako na određeni način da se reprodukuje i što pre ostvari taj određeni interes zbog koga uopšte dolazi do privatizacije. Uglavnom, u ovoj našoj privatizaciji, da kažem, dosta je fondova koji učestvuju u tome i oni nemaju interes da se putem sporta reklamiraju ili da se sponzorišu. A s druge strane, moram da priznam da i kvalitet našeg sporta nije na onom nivou na kome je bio ranije. Iako pojedinačno kad gledate, mi imamo rezultate u ovom trenutku koji su nestvarni za nivo ulaganja u sport. Imate jednog Đokovića koji mislim da je verovatno, po mom mišljenju, najbolji sportista svih vremena, ne samo Srbije, nego i one stare Jugoslavije. Znači, jedan takav kvalitet koji je izrastao u ovoj našoj, da kažem, nemaštini, ali to je nešto individualno gde je i porodica ulagala i gde je on sam jedan specifičan sportista. Znači, to nije plod sistema, nego plod. Plod neke individualne, znači, težnje ka uspehu. Imate ove atletičare koji su strelci, šta ja znam, koji su na olimpijadi postigli izuzetni rezultat, ali očigledno da u kolektivnim sportovima polako gubimo i onaj kvalitet, a i onaj nivo koji smo imali ranijih godina u prošlim decenijama. I vi vidite, nekad smo imali košarkaše, rukometaše, fudbalere, vaterpoliste, odbojkaše, osvajače zlatnih medalja, srebrnih medalja, bronzanih medalja na olimpijskim igrama. Računam olimpijske igre kao vrhunac nekog sportskog takmičenja.
namjerno ne spominjemo ova evropska i svjetska prvenstva, a sada, kao što vidite tekvondo, ili... pa ne samo to, nego više nemamo ni uslova da uopšte se kvalifikujemo na neko od tih značajnih takmičenja. Tako da, kad bi sada procenjivo uzroke toga, rekao bih da s jedne strane nebriga države za sport, on je samo interesantan onda kad se postigne rezultat, da se napravi doček, da se politički kapitalizuje, da. Pa dobro, ja ne bi to ste vi upotrebili taj izraz, ja hoću da kažem da tada pokazujemo neki ponos nacije, neko naše oduševljenje i tako dalje, a posle toga niko uopšte ne razmišlja koji su uslovi pod kojima ti sportisti treniraju, koji su to uslovi kojima mi dajemo da postignu neki rezultat. I onda kad na kraju normalno ćete me pitati šta je to u fudbalu, onda i u fudbalu ću vam reći da uslovi, pre svega infrastrukturni uslovi, su jedni od možda odlučujućih faktora koji vam određuju i nivo kvaliteta fudbala. Jer vi kad gledate danas utakmice Lige šampiona ili Evropsko prvenstvo ili Svjetsko prvenstvo, vidite velelepne stadione, vidite VIP lože, vidite pokrivene stadione, vidite da pada kiša na terena, publika sedi bez kišobrana, bez kapa, bez kabanica. Znači, imaju jedan kvalitet, jedan potpuno novi kvalitet, jednu udobnost, jedan kako da kažem, dolaze na taj stadion kao na neku pozorišnu predstavu, kao na neki događaj koji je od izuzetne važnosti. Ako gledate španski fudbal, engleski fudbal, vi u publici vidite porodice, devojke, decom, žene, jasno, sa decom. Sad ne znam koja se utakmica bila skoro u Engleskoj, u Ligi šampiona, da li Chelsea ili Manchester, ne znam s kim je igrao. Me vidite kad kamera fokusirala jedno pet dečaka i devojčica koji sede tu u publici, koji navijaju, koji su obučeni u dresove, i vidite jednu potpuno drugu atmosferu, jedan potpuno drugi odnos prema tom sportu. Kad već kod te atmosfere, jedna od stvari, jedan od mitova koji vas sad tu sve vreme prati i od tog vremena kada je počela ta kampanja, jeste to da ste vi sad, ne znam, lopov, da ste vi sad neki čovek koji je namazan svim bojama, da ste vi čovek koji je ne znam kakav. Međutim, ono što sam ja sad u istraživanju ove cele vaše priče video, to je da je nekoliko vlada vrlo ozbiljno, da kažem, vi uopšte niste bili miljenik, da kažemo, nekih režima, da je bio period pre 2000. kad je Jul, na primjer, hteo da preuzme Partizan, da je bio period nakon 2000. godine kada je isto tako bilo želje da se vidi da li je zaista taj Partizan to što je propagirano da jeste, da je nakon toga pod DSS-ovom vladom bilo sličnih stvari, ali za mene je to vrlo zanimljivo, da možda ta neka priča o toj sobi sa priznanicama je možda najzanimljivija sada, na kraju svih krajeva, sve te provere koji su rezultat donele. Znači, vi ste se trudili da i kroz te godine kad se baš i nije uredno poslovalo i kad se nije vodilo računa o toj papirologiji, ispostavilo se da su vaše knjige bile na kraju uredne toliko da niko nije mogao da nađe neki problem u njima. Jer otprilike vidim da je to problem sa svim ovim drugim slučajevima koji su se pojavljivali, da je papirologija u suštini bila problem. Zašto to nije bio slučaj u Partizanu? Pa znate šta, ne bio sada to je za nekog drugog da komentariše, mislim, uopšte ceo taj celokupni rad. Ja bih samo teo da se osvrnem na sledeće, da mi Srbi smo vrlo čudan narod. Mi ne trpimo uspeh. Znači, čim je neko uspešan, mi to ne volimo da gledamo, ne volimo da poštujemo takav jedan rezultat i takav jedan uspeh. Možda je to karakteristika naša, možda je to i karakteristika drugih naroda, ali kod nas je to jako izraženo, i tako da kad vi dostignete neki nivo kvaliteta, neki nivo uspeha, onda uvek neko pokušava da ospori taj rezultat i taj uspeh. Što se mene lično tiče, ja sam, kako da vam kažem, imao jednu distancu prema svemu tome što se događalo, jer sam mislio da postupam ispravno, u smislu da kad sam došao u neki sukob ili sa politikom ili sa navijačima, ja sam uvek gledao koji je interes kluba i kako zaštiti taj interes. I mislim da nikad nisam došao u poziciju da neko mene napada pa da se ja branim i da pokušavam da sebe opravdam ili da kažem da sam ja ovakav ili onakav, nego jednostavno moj uvek je moto bio: klub ne sme da bude
dotaknut, ne sme da bude razoren i ne sme niko da se meša u rad kluba, odnosno to je nešto što je najvažnije kad vi imate tu unutrašnju koheziju i čustinu sredine u kojoj radite, onda sve ostalo je mnogo, mnogo lakše i mnogo prostije. To je zaista čudesno u odnosu na priču koju danas imamo, gde mi sad zaista imamo jednu dominaciju politike u sportu, znači koja je, ja mislim, nezapamćena. Ja nisam sad stogodišnjak, ali ovo što ja sada vidim, znači to je, ne tražim od vas da komentarišete, ali zaista, znači, evo sad i ovi komentari oko nominacija za potpredsednike Fudbalskog saveza iz Partizana i Zvezde, znači to je jako zanimljivo, znači da mi sad imamo umesto sportskih radnika ljude koji su tu došli potpuno po nekoj drugoj liniji. E sad mene zanima nešto drugo u ovome svemu, zašto ja sad sva ova pitanja postavljam. Kad je celokupna kampanja pokrenuta i u Zvezdi naravno ta kampanja nije išla da je neko skandirao lopov, nego su ga uhapsili kao lopova predsjednika Zvezde i tako dalje. Znači, mi imamo sad jedan potpuni apsurd, ne ulazeći uopšte u meritum svega toga, niti u vašu nevinost, poštenje, znači jednostavno stoje neke činjenice. Kada ste vi napustili fudbalski klub Partizan i u trenutku kad je, ne znam, Dragan Džajić odlazio iz fudbalskog kluba Crvena zvezda, ti dugovi nisu postojali. Razumete? Iza ovoga čovjeka je ostao neki rezultat sportski, nije ostala neka infrastruktura, ali ostao je rezultat koji je do dan danas neprevaziđen, to kup evropskih šampiona i taj Bari. Iza vas je ostala infrastruktura i vi ste faktički godinu dana nakon što je trebao da godinu dana nakon što ste dobili početak da gradite stadion, vi ste bili maltene dovedeni do toga da napustite. Da li zaista mi sad sa ovom distancom možemo da kažemo da sve to uopšte nije donelo ništa bolje? A pitam to zato što sad imamo predsjednika Fudbalskog saveza koji u odnosu na sve prethodne svoje prethodnike ima rezultate u infrastrukturi i taj centar u Staroj Pazovi i stadioni koji se renoviraju. On je sada negde gde ste vi bili valjda 2006. i 2007. E sad jedno pitanje koje me zanima, da li nama može da se desi da 2017. pričamo o Fudbalskom savezu koji ima 50 miliona evra dug, zato što sada proglašavamo lopovima nekoga ko, ne znam, po svim parametrima ima rezultate. Sad ste pomenuli da se ne prašta uspeh. Da li se nama sada kroz ovo sa Karadžićem ponavlja faktički treći put ono što je prošlo u Zvezdi i Partizanu? Pa, znate šta, ja bih to prvo definisao da pojedine strukture manipulišu sa masama. Mislim, ako mene pitate, znači, da pođemo od svog slučaja, u vreme kad sam ja, ne ja, kad je klub došao u sukob sa navijačima, navijači su bili napali trenera i igrače. Podsjetit ću vas na toj utakmici gde je praktično eskalirao taj sukob. Dragan Ćirić je trebao da izvede penal u 90. minutu na utakmici sa borcem iz Čačka. Ceo stadion je zviždao, odnosno najviše taj naš jug. Na tom golu je trebao Ćirić da izvede taj penal. Ja nisam mogu da verujem da ja sedim na stadionu Partizana, da navijači Partizana zvižde zato što Dragan Ćirić treba da izvede penal koji treba Partizanu da donese 3 boda. I tada je u stvari klub zauzeo svoj stav da s takvim navijačima neće sarađivati. I posle toga, vezano za još neke događaje, izvršena je manipulacija te mase. Ja uopšte te navijače mnogo i ne krivim, jer lako je manipulisati sa masom i onda se to izrodilo u taj neki odnos koji se stvorio i pravo da vam kažem, to nije bilo 2006. to je bilo 2004. ili 2003. ja mislim da sam ja posle jedno 4-5 godina otišao iz Partizana, ne zato što sam bio iniciran ponašanjem mase, nego zato što sam mislio da posle 23 godine sam se svima popeo na vrh glave i da je vreme da se ja malo pomerim i da ustupim mesto nekom drugome, smatrajući da ostavljam i dobru infrastrukturu i dobru organizaciju kluba, tehnologiju rada, i pokazalo se da je taj moj potez bio ispravan, jer je došla neka nova uprava, došli su neki novi ljudi, Tole Karadžić je bio predsednik Partizana, osvojila se dupla kruna i mislim da posledica i svih ovih ostalih titula je verovatno taj neki kontinuitet u radu koji je, eto, vladao tu nekih 15-20 godina. Kada je u pitanju Tole Karadžić o kome sada pričate, mislim da slobodno mogu reći da u zadnjih 20 godina nije bilo boljeg sportskog radnika u ovoj zemlji. Efikasnijeg, boljeg, pragmatičnijeg i posvećenijeg
poslu kojim se on bavi. To što oni viču Tole lopove, mislim je smešna fraza, jer Tole je van toga i pre toga bio bogat čovjek. Mislim, pre fudbala, mislim. Pre fudbala. Dobro situiran i njemu fudbal ne treba da bi se on nešto sad više bogatio, nego je on stvarno sebe posvetio tom sportu i ne možemo da kažemo da je neuspeh kvalifikacije na svjetskom prvenstvu sa njegovim mandatom, a da kad odete u onaj sportski centar, kad vidite ono čudo od sportskog centra gdje su i Blatter i Platini izrazili zaista najveće divljenje i da su rekli da u svetu ne postoji takav sportski centar fudbalske federacije, onda mislim sva ta prozivanja i sve to manipulisanje masom, mislim da je to smešno. Samo što čovjek normalno treba da ima živaca i treba da ima u glavi nešto da izdrži sve te napade i da izdrži to što se dešava, ali ja evo mogu vrlo odgovorno da kažem da smatram da stvarno Tole Karadžić uspio da napravi jednu čvrstu organizaciju, fudbalsku organizaciju, može da služi i kao primer, nema dugova, ima fenomenalnu infrastrukturu, ima te selekcije s kojima se radi onoliko koliko može da se radi u današnje vreme i mislim da ti napadi na njega su zaista smešni. Pa nisu ni malo smešni, gospodine Zečeviću, iz jednog prostog razloga. U trenutku kada se to dešavalo u Partizanu, vi ste kompletirali jedan projekat stadiona koji je, evo, po svim parametrima sada, da kažemo, 2006. vi ste faktički došli na domak toga da to počne da se gradi. Mi smo u jednoj od naših prethodnih epizoda pokazali da od te 2006. godine, kad je taj projekat stavljen u fioku, pojavio se projekat nedaleko od autokomande stadiona fudbalskog kluba Voždovac, koji nema ni toliko navijača, nema nikakvu, da kažemo, rezultate i tradiciju, koji ljudi završiše stadion na krovu shopping centra po istom, malte ne, idejnom modelu koji ste vi planirali, i da mi sad imamo apsurd da fudbalski klub Partizan s armijom svojih navijača, ne znam, 6 godina čeka jedan papir valjda, a Voždovac koji nema ni 100. deo navijača u martu mesecu dobija ono što je Partizan trebao da dobije još pre 3-4 godine. Da li je slučajno to da u trenutku kada neki sportski kolektiv stoji finansijski stabilno i infrastrukturno i finansijski se organizuju te kampanje i na kraju mi imamo ovo. Evo, kako smo počeli ovu emisiju? Idite na sajt Narodne banke pa vidite rezultat. Da li mi možemo da dobijemo smenu Tomislava Karadžića i za 2-3 godine da pričamo priču o savezu koji umjesto da nema dugova, ima dugove 30 miliona? Znači, to je pitanje. Da li je to sad smiješno? Ili je to dokaz sprege nekih interesa koji su mnogo ozbiljniji i mnogo opasniji? Pa samo da vam kažem, ja sad ne znam koja je sprega tih odnosa ili koja bi sprega mogla da bude. Očigledno da neka manipulacija postoji. Očigledno da taj čovjek nekome smeta, kao što verovatno sam i ono vreme ja nekome smetao. Ljudi ne vole čvrstu sredinu, ne vole zdravu sredinu, ljudi vole uvek da bude to. Ne mogu da generišem da svi to vole, ali postoje određene strukture koje vole. Jer u jednom bezakonju mnogo je lakše manipulisati i vladati nego u jednoj stabilnoj sredini. Inače, što se tiče samog projekta Voždovca, ja bih zaista pohvalio te ljude koji su izuzetan napor napravili, ali će napraviti pravu stvar. Meni je žao što Partizan to nije uradio. Mislim, evo, možemo da pogledamo i te snimke ako imamo sa stadiona Voždovca. Nije to moja umetnost. Ja sam bio na stadionu u Bernu, koji je po tom modelu napravljen, i mi smo sa tom grupom Araci, koja je napravila stadion u Bernu, fantazija. Mi smo sa tom grupom Araci praktično napravili ugovor, čvrste imali ugovore, sproveli praktično regulacioni plan, to je trajalo sigurno neki godinu i po dana, i u trenutku kad je sa planske komisije prošli javni uvid, prošli sve ove procedure koje su potrebne i neophodne za početak izgradnje, imali predugovor sa jednom francuskom kućom za shopping mall, imali predugovor s Maracijom, predugovor za hotel, i u trenutku kad je to trebalo sa planske komisije da ode na skupštinu grada, neko je to stopirao. Onda ste mi postali lopove, tako? Neko je to stopirao, a raznorazni razlozi su navođeni. Mislim da to nema veze da li sam bio lopov ili nisam, da li su me proglašavali za lopov ili nije, ali je to
to nije sad nešto što meni treba da se oduzme, to se oduzelo Partizanu, to se oduzelo društvu. Ja vidim da postoje određene inicijative da se organizuje Evropsko prvenstvo možda 2020. Ja se samo pitam gde i kako. Jedino ako misle da se igra u sportskom centru u Staroj Pazovi. U Staroj Pazovi ili u sportskom centru kod nas u Zemunu. Mislim da, inače, stadioni su apsolutno neadekvatni. Mislim da je Partizan sa izgradnjom tog stadiona na taj način, znači po tom modelu, da je shopping mall ispod igrališta. Iznad, mislite, shopping mall je trebao da... Ispod, to sam ja vidio u Bernu, ja sam bio zapanjen kad su me ljudi sproveli, mi smo izašli ovako na neki brisani prostor iz stadiona i ja sam onda gledao u čudu šta je ovo. Onda su me uveli na jedna vrata i kad su se ta vrata otvorila, ja sam bio zaprepašten, to je shopping mall. Znači, ispod terena. I onda su me ljudi odveli do jednog stuba i rekli, evo ovde ti je centar terena. Mislim, to izgleda stvarno impozantno. Ljudi ulaze s druge strane kolima, vi ih ne vidite, prosto subota je, sve je mirno okolo, ne vidite ništa, a kad uđete unutra, to je mravinjak. I po tom modelu smo mi trebali to da završimo. Ali izgleda, evo, mislim, pogledajte ovo, znači Voždovac zatvara ovo u martu mesecu, faktički i shopping mall i stadion na krovu. Znači, 3 sprata shopping mall, 2 nivoa parkinga, mi imamo klub koji je malte ne niže razredni, uspeva da uradi nešto što... Da vam kažem, sada, pošto su Partizan i Crvena zvezda uvek u žiži javnosti, uvek se oko toga vezuju razno razne priče i spredaju razno razne storije, mislim da više taj pokušaj da Zvezda i Partizan naprave infrastrukturno nešto što bi bilo i ponos ove zemlje i što bi im omogućilo da sutra kad budu igrali u Ligi Evrope ili u nekom drugom takmičenju, kad igra reprezentacija, da se igra na nekim stadionima koji bi bili za ponos, mislim da u ovom trenutku to više nije moguće, jer po ovom novom zakonu o sportu praktično stadioni su zabravljeni pod šapom države i više bez stava države ne može ništa da se uradi, iako ja bih hteo da upozorim da je Partizanov stadion apsolutno čisto vlasništvo sportskog društva Partizan i da ako neko hoće da izvrši eksproprijaciju tog prostora, boga mi, morat će se dobro pomučiti da to na sudu i dokaže. E sad, eksproprijacija očigledno nije tu plan, tu je očigledno plan da se Partizanov stadion dotera do tačke da postane neupotrebljiv i da se onda počisti i napravi parking za nešto drugo. Ja bih sad zamolio da prekinemo s ovim kadrovima sa stadiona Voždovac i da prikažemo izvod iz intervjua koji smo sa gospodinom Zečićem imali tačno pre 2 godine, gde smo govorili šta se desilo nakon što je 2006. godine stavljena blokada na stadion fudbalskog kluba Partizan. Pogledajte ovaj insert. Pa ja koliko se sećam, ja mislim u 2007. godini da je na autokomandi Delta, valjda, firma Delta, Delta grupa dobila urbanističke uslove za izgradnju shopping mola i ne znam, nekog poslovnog centra dole u okviru autokomanda, ali to sam čuo, pravo da vam kažem, nisam više proveravao te podatke, jer neposredno posle toga, negde u 2007. godini, ja sam napustio fudbalski klub Partizan, tako da ne znam šta se dešavalo iza toga, ali po onome što sam čuo, a ne samo čuo, nego mislim da je to izašlo u službenom listu, mislim da je Delta grupa dobila urbanističke uslove na autokomandi, koja je isto izvanredna lokacija za tako nešto, ali mislim da u tom trenutku kad smo mi radili zajedno s Crvenom zvezdom naš zajednički, da kažem, regulacioni plan, Delta je bila daleko od toga da ostvari te urbanističke uslove i da napravi taj regulacioni plan za taj deo. I taj element, gde mi sada vidimo da je ove godine uveliko najavljeno kako će taj projekat na autokomandi sada očigledno dobiti prioritet, da nama ovako, kako ste sad vi rekli, Partizanovi, Zvezdin stadion izgledaju da od njih nikad više neće biti ništa, a da ćemo mi dobiti jedan objekat koji sada u suštini je mnogo kasnije došao tu na red i da možda u tom grmu leže zeci kad je reč o stadionu Partizana. Mi smo bili u Americi, bili smo u raznim drugim mestima i uloga krupnog kapitala, kad je reč o tim stadionima, je takva da ti kapitalisti grade
grade stadione. Zašto po vašem mišljenju mi nismo dobili ni jednog poslovnog čoveka dovoljno, sa dovoljno vizije ili tome slično, da on bude partner takvih projekata, nego i u privatizaciji, u svim ovim ostalim stvarima, ispostavlja se da jako retko naći neki primjer kakav je ovaj u Gornjem Milanovcu, recimo Metalac, stadion ili tako dalje. Jako retko naći nekoga. Evo i u ovom slučaju, znači to je gotovo neizbežna neka analogija da se sve to radi, da mi ne bi imali ove stadione, da bi imali ovo. Kako vi vidite uopšte to? Znate šta, sad je to, mislim, mi smo imali tu kombinaciju i maltene zatvorili smo tu konstrukciju 60-70%. Sada je o njoj, mislim, nije ni uputno sada pričati o njoj, jer ona više ne egzistira kao takva. A ako me pitate zašto nemamo nekog, da kažem, ne mecenu, nego nekog strateškog partnera sa velikim privatnim kapitalom, onda je sigurno jedan takav multifunkcionalni objekat koji je trebao da bude Partizanov stadion, koji je tada mogu da iskaže interes i u turističkoj oblasti, da kažem, kroz hotel i hotelijerstvo, u ekonomskoj, da kažem, kroz taj shopping mall, gde je moglo da bude razno raznih vrsta aktivnosti, i taj jedan, da kažem, i ti poslovni apartmani koji su trebali da budu u donjem delu stadiona. Mislim da sada više situacija nije dobra, prvo zbog toga što ekonomska kriza ovakva kakva jeste, takve investicije verovatno i ne prepoznaje, a s druge strane u ovom trenutku mislim da nema ni adekvatnog slova u zakonu kako bi moglo jedno takvo, da kažem, PPP, što bi mi rekli, da se ostvari jedan private partnership, jer samo u toj kombinaciji mogli bi da računamo na neku, da kažem, značajniju investiciju, pošto zakon to do kraja ne definiše na pravi način, iako je on donet sad skoro. Ovaj zakon o javno-privatnom partnerstvu, njemu pričate. Jeste. Mislim da interes koji treba da pronađe neki strani partner neće biti ni dovoljno razjašnjen zbog ovog zakona o sportu, o kojem sam rekao da uvek imate Damoklov mač nad glavom, da vam neko uvek stoji pred i kaže, aha, kako ti raskrčavaš ili raspačavaš neku društvenu imovinu, i šta ja znam, u nekoj kvadraturi u to vreme kad smo mi trebali to da gradimo, to je bilo nekih 237.000 kvadrata, od čega 44% je trebalo da pripadne Partizanu, ostalo stranim investitorima u vlasništvo. Mislim da mi još uvek, bez obzira što uveliko ulazimo u kapitalizam, još uvek smo U socijalizmu, da ne kažem u komunizmu, i teško prepoznajemo ta nova pravila igre, i to je tako kako jeste. Dakle, Partizan je trebao dobije 44% tih kvadrata koji bi bili izgrađeni. Ukupno izgrađene površine, znači Partizanu je trebao da pripadne stadion sa celom infrastrukturom stadionskom, 15.000 kvadrata poslovnog prostora, i za sportsko društvo u jednom delu trebali smo da imamo za poslovne prostorije negde oko 1.500 kvadrata, i trebali smo da imamo dve sale, jedan manji bazen i tako dalje. Ali dobro, to je sad. Znači 44% bi ostalo samom klubu, a klub bi to koštalo koliko? Klub bi koštalo tih 10 hektara koje bi ustupili za izgradnju tih objekata. Ne bi nas koštalo ništa. Ništa. Znači, otprilike to je to, jel? E, sada da vas ja pitam ovako nešto drugo. Pošto vi sada imate svoju karijeru u jednoj od najvećih domaćih kompanija Energo Projekt, i sad ste prirodom svog nekog profesionalnog angažmana uključeni u razne projekte sada i ovde i van zemlje. Za razliku od tog modela koji je, da kažemo, takav da ni državu ni klubove ne košta ništa, mi sada imamo različite primere gradnje u Srbiji. Imamo, recimo, ovaj voždovački model koji je potpuno ekonomski održiv, tako, tu imate i privatnog investitora i sve, a imate i tu neku situaciju da se popravljaju ovi ekonomski neodrživi stadioni državnim parama, i da mi faktički dobijamo iste neodržive objekte, samo malo prekrečene i ofarbane, koji će isto za 10 godina da budu problematični. Mi sad nalazimo u velikoj krizi ekonomskoj, javnih financija i tako dalje. Da li po vašem mišljenju zakon o javno-privatnom partnerstvu treba da zaživi u ovoj oblasti, kad je reč o manjim objektima, da se izbaci država kao investitor u svemu tome, i da se potraže
projekti na kojima bi privatni kapital mogao da ima svoj interes ako mu se da ovo što ste vi ponudili svojevremeno Švajcarcima. Jer ne bi se reklo da ne može da se nađe investitor ako ga Voždovac našao. Mene je teško ubediti da Partizan i Zvezda ne mogu da ga nađu. A ja sam rekao da nije regulisan status tih objekata, a oni su, znate šta, u ovoj zemlji sve se vrti oko Partizana i Crvene Zvezde, mislim, i to je činjenica od 45. znači od rata pa do danas sve se vrtilo praktično oko ta dva kluba, možda delimično Dinamo i Hajduk, ali mislim da su Partizan i Zvezda bili perjanice uopšte jugoslovenskog sporta, posle i srpskog sporta, tako da ne možemo to da kompariramo, regulacija o kojoj pričam stalno onemogućava jedno takvo jedan takav angažman, jedno takvo partnerstvo, i to ne vredi više ponavljati. S druge strane, činjenica je da uslovi koje imaju Zvezda i Partizan ili Partizan i Crvena Zvezda na svojim stadionima su uslovi koje toleriše UEFA i koje će možda tolerisati zbog ove ekonomske krize još možda par godina, 2, 3, 4 godine. Inače, da nije došlo do ove krize, ja mislim da ni Partizan ni Crvena Zvezda ne bi više mogli da igraju svoje utakmice, evropske utakmice na ovim stadionima. Prema tome, mislim da je jedna velika šteta nastala što te 2005. i 2006. godine, kad smo priveli kraju uopšte te regulacione planove i za Zvezdu i za Partizan. I za Partizan i za Zvezdu, oni su imali jedan koncept koji je bio različit od našeg koncepta. Ne bih upoređivo uopšte, ali jedan i drugi koncept su omogućavali jednom i drugom klubu jednu bolju egzistenciju. Samo da objasnim, znači na jednom takvom stadionu koji vi imate, gde raspolažete sa jedno 15.000 kvadrata poslovnog prostora, gde raspolažete sa VIP ložama, 60-ak loža je moguće napraviti u tom okruženju, ja vam garantujem da bi oba dva kluba startovali sezonu najmanje sa 50% pokrivenih prihoda u toj sezoni. Tako da onda onaj drugi deo budžeta koji bi trebali da pokriju raznim aktivnostima bi bio mnogo lakši. Ovako vi se sad svakog meseca ubijate da uopšte imate za plate, da imate za te aktivnosti. Jedan put u Kazande je Partizan igrao sad utakmicu, sigurno košta jedno 40-50.000 evra, u Azerbejdžan isto toliko, tako da ogromni su troškovi tog takmičenja, vi praktično nemate adekvatne prihode. I to je u suštini razlog zbog čega je možda sport danas tu gde jeste. Jer mi smo ne samo dobili klubove koji ne žive od infrastrukture, nego sad žive od prodaje tinejdžera, valjda. Znači, to će na kraju ćemo doći da prodaju stative. Ne znam gde će se na kraju to sunovraćivanje završiti, ali na kraju imali izlaza iz začaranog kruga ukoliko država stvarno, mislim, ne odmrzne, tu celu priču ne pojednostavije. Evo, mi smo sad se nagledali raznih privatnih klubova, investitora, raznih modela, ispade da su taj Partizan i Zvezda kao neki centar svemira, koji jedini klubovi koji ne mogu budu privatizovani, ne mogu da budu unapređeni. Mislim, mi na kraju ćemo da ostanemo bez ta dva kluba, kako ja vidim. Evo, kažete mi vi, može li klub koji je dužan 60 miliona evra, ima li on imovine za 60 miliona evra, da ga vrati? Znate, i gde mi idemo? Ajde, 60 miliona, hoće li do godine biti 80? Znači, da li ovo možda zadnji trenutak da se to zaustavi? Ili ćemo mi ostati bez tih klubova? Znate šta, to bi rekli Englezi mission impossible, mislim. Mislim da tu postoji jedna ipak korelacija. S jedne strane imate i odgovornost države, ali s druge strane imate i odgovornost samih sportskih radnika da podignu nivo kroz neki taj specifičan stručni rad, da podignu nivo kvaliteta sportskih rezultata, nivo kvaliteta sporta, a onda i država sa svoje strane treba da učini napor, da to pospeši, da učini određene napore, da omogući tim klubovima kroz određene rasterećenja da mogu da egzistiraju, i onda možda može tu da se nađe neki boljitak. Međutim, mislim da sa ovom ekonomskom situacijom u kojoj se nalazimo i sa nekim pravilima ili sa nekim propisima ili sa nekim uredbama, sa nekim zakonima koje smo doneli, teško da možemo da prevaziđemo ovu stranu. A pravo da vam kažem, vi sada hoćete možda u 45 minuta da
uklopite sve zašto sport je na ovom nivou na kome jeste i zašto su odnosi sporta takvi kakvi jesu, a mislim da 45 minuta je... Ne bi nam bilo ni 4,5 sata dovoljno. Ne, 4,5 sata dovoljno da pokušamo da razjasnimo, jer u tome ne treba da učestvuju samo sportski radnici, tu treba da učestvuju razni profili, razni, da kažem, i socijalni radnici, psiholozi i sve ostale ostale discipline koje mogu da nam pomognu da prevaziđemo ovo stanje. Međutim, mislim, dok god imamo ovakav odnos sporta i društva, mislim da teško da možemo da to prevaziđemo, jer kad kažem odnos društva, onda to sigurno mislim i na navijače, na državu, na sportske organizacije, sportske forume, sve što čini jedan sport. Mislim da je to nešto što mora zaista da se napravi jedna dobra analiza i zaista mora da se svi ti pojedinačni napori koje neki entuzijasti ulažu u sportske kolektive, da se to ipak nekako na određen način profesionalizuje, grupiše i da se od toga napravi jedna šira priča. Vi ste pomenuli da je u vremenima kojima ste vi bili čovek koji odgovara za pare u Partizanu, to je pozicija generalnog sekretara, ali tako? Vi ste taj koji je bio neka vrsta finansijskog direktora toga kluba 23 godine. To je bila specifična situacija. Specifična situacija, da ste bili tekako štedljivi i da ste morali da vodite računa da vam se budžet ne raspadne, da ne trošite više nego što prihodujete i tome slično. Mi smo imali primer da u Partizanu, recimo, 2010. godine 25 miliona evra je rečeno da je potrošeno, da mi imamo i u Zvezdi slične tendencije. Da li je moguća uopšte bilo kakva manufaktura, da li je to fudbalski klub ili kompanija, ukoliko se ne uvede odgovornost onih koji troše pare, da ih ne troše kao tuđe, nego da ih troše kao svoje? Da li mi zaista ovde živimo neku utopiju i da li je zaista začuđenje ako neko, bilo, ne mora da bude to pokvaren čovek, da ja nisam nikad želao da kažem da su to najgori ljudi, da nekom, bilo kom čoveku sa ulice date da on možda troši tolike pare i da nema nikakvu odgovornost za njih, postavlja se pitanje koliko bi bilo ljudi savjesno da to ne troši. Da li mi stvarno razgovaramo o nečemu što je utopija i da li mi stvarno mora da uvedemo tu profesionalizaciju, pre svega tako što ćemo uvesti odgovornost za trošenje? A da ne, jeste vi potrošili ikad 25 miliona evra u svojoj karijeri za godinu? Pa ne stvarno. Jesam, za 3 godine. Za 3 godine. Znate šta, ne bih ja ulazio sad, to su neki podaci koje vi iznosite koji su meni nepoznati i ja ne bih hteo da ulazim u strukturu tih rashoda. Između ostalog rečeno je da su to dugovi koji ste im vi ostavili. Pa dobro, ako hoćemo da govorimo o dugovima koje sam ja ostavio, mislim da su tada dugovi iz tekućeg poslovanja bili negdje između 3 i 4 miliona, ali moram da navedem činjenicu da su ostala i 3 igrača koja su prodata u roku od godinu dana, na kojima se zaradilo oko 23-4 miliona evra. Znači, to su ti dugovi koji su ostavili. Ne bih sad o tome, mislim, znate šta, kad govorite o sebi, ja ne volim da govorim o sebi i svojim rezultatima, to treba neko drugi da procenjuje, ali hoću da kažem sledeće, mislim, svako ima neki svoj stil ponašanja i odgovornosti prema onome što radi. Ja kao, da kažem, ekonomista koji je bavio se sportom i koji je poznavao sportsku tehnologiju, mislim da je poznajem izvanredno, jer sam bio u 2 sporta koja su, mislim, vrhunska sporta u Srbiji. Ja sam se bavio košarkom, a radio u fudbalu toliko godina, mislim da mogu sebi da dozvolim da kažem da sam se trudio uvek da se rastažemo prema gubaru koji imamo. I pravo da vam kažem, mi kad smo napravili sportski centar u Zemunu, mi smo to napravili bez 1 dinara kredita. Bila je neka naša umešnost u to vreme da osmislimo neki TV bingo, da osmislimo neke reklame, da imamo njuh, da uzmemo jednog kežmana, pa posle toga da napravimo najveći transfer u istoriji jugoslovenskog fudbala u to vreme, ne kažem sad, posle toga su bili veći transferi, ali do tog vremena to je bio najveći transfer koji je bio ostvaren u jugoslovenskom fudbalu, i da to sve upotrebimo za pravu stvar. To je ta, znači, infrastruktura koja danas Partizanu omogućava da kroz taj sportski centar može da vaspitava, trenira i izbacuje igrače. I ja sam ponosan kad, na primjer, vi sada u Kazanu kažete Kazan ima 14 igrača dovedenih sa strane i plaćenih ne znam nija koliko, a u tom istom trenutku ekipa Partizana ima 16 igrača iz svoje škole.
Znači, to je jedan podatak koji, mislim, je impresivan podatak i ja sam ponosan na taj podatak. To znači da ti treneri i da ta škola koju smo mi promovisali još 90. godina i dan danas daje izvanredne rezultate i pravo da vam kažem, od vremena nekih 90. godina pa do današnjeg dana i osnovni prihod fudbalskog kluba, kako se sve više smanjivo prihod od drugih delatnosti, reklame, marketinga i ostali neki delatnosti, je baš na bazi tih igrača koji potiču iz Partizanove škole. I na kraju, znači... I mislim, izvinjavam se, šteta je da vi imate jednu solidnu, dobru finansijsku situaciju i da možete da zadržite na okupu jednu generaciju ili tri generacije vezano, kakav bi to tim bio. Jasno. Da imate uzmete, infrastrukturu koja vam omogućuje da 50% toga pokrijete. Nabrojat ću vam. Imate Jovetića, imate Gulana, imate Ljajića, imate Nastasića, imate Ostojića, imate Babovića, imate Tomića, imate sad ne mogu da se setim svih igrača, imate ovo malog Miljkovića, Lazevskog. Vi da uspete da održite sve te igrače na okupu, možete da zamislite kakva bi to ekipa bila u jednom kontinuitetu od 4-5 godina. Ja garantujem da bi u Ligi šampiona ta ekipa igrala značajnu ulogu. A ovako? To ovako, ovako krpite, šijete, a nemate adekvatan rezultat, a svi vas onda kritikuju za taj rezultat. Ja pravo da vam kažem, kako da kritikujem Partizan sada u Kazanu, što je ostvario takav rezultat kad imate jednu ipak u proseku vrlo mladu ekipu, neiskusnu ekipu. Maltene juniorski tim gotovo. A imate protiv sebe, znači u toj ekipi vam igra jedan Ninković koji ima 18 godina, imate onoga Jojića koji ima isto 18, imate Mitrovića koji mislim da nije ni napunio 18 godina. Mislim, Lazar Marković. I onda vi tražite od te ekipe rezultat, a onda s druge strane imate ekipe gde je prosek godina 26, 27, 28 godina i onda sigurno da ne možete da ostvarite adekvatan rezultat. Tako da kad neka od naših ekipa uspe da se kvalifikuje za Ligu šampiona, kao što je to Partizan uspeo, ili se kvalifikuje za Ligu Evrope, onda ja mislim da je to neverovatan uspeh u ovim uslovima. Nemojte da računamo ona ranije vremena. Imate sada, ne samo to, nego i sistem takmičenja je potpuno promenjen. Vi ste imali pre Kup šampiona i kad je Partizan igrao i kad je Zvezda igrala, po jedan predstavnik iz svake zemlje. Vi sad imate iz Engleske 4 najbolje ekipe, vi imate iz Španije 4 najbolje ekipe, vi imate iz Francuske 3 najbolje ekipe, vi imate iz Nemačke 4 najbolje ekipe. Vi se borite praktično protiv svake od tih ekipa koja ima budžet veći od vas 20 puta, najmanje 20 puta. Prema i tome, onda je to otprilike ta neka realnost, ali... Ili hoćete da se poredite sa Šahtjorom, da je Azda Ahmetov, s kim sam ja poslovo 2002. ili 3. više ne mogu da setim, to je njegov prvi veliki transfer bio, Vukić kad je prešao u Šahtjor, transfer po imenu, nikad većeg igrača nije doveo u klub u to vreme, koji je izgradio jedan fenomenalan stadion koji je za stvarno Donbas Arena, da. Fantastičan stadion koji je napravio ekipu u koju uložio ogromne pare i vi imate taj rezultat koji imate. E sad mi umesto Rinata Ahmetova imamo jednu drugu vrstu kapitalizma, da ljudi koji očigledno ne mogu da upravljaju svojim kompanijama kako treba, koji ne silaze sa naslovnih strana, koje istražuje Evropska unija, sad treba da budu kao dr. Jekyll i Mr. Hyde, da se prometnu neke dobre i odgovorne privrednike u samim klubovima. Mi imamo tu privatizaciju o kojoj ste govorili, u kojoj nije samo Partizan i Zvezda tako prošli, nego su prošli svi faktički privredni subjekti, jedna ogromna većina je propala. Da li zaista, ajde da kažem ovako, taj tabu privatizacije treba najzad razbiti i tražiti nekog Ahmetova, nekoga koji ima i sredstva i viziju i želju, a ne da mi imamo neke male privrednike koji jedva krpe svoje firme, a hoće da maltene njima faktički klubovi služe za vađenje njihovih sopstvenih poslovnih problema umesto da oni investiraju u to. Taj Ahmetov je milijarder bio pre nego, evo sad ovaj Karadžić je kao lopov, a on je bogat čovek bio pre nego što je postao predsednik saveza. Da li nama stvarno trebaju ljudi koji su finansijski obezbeđeni i stabilni u biznisu, a ne neki davljenici koji će faktički da odvuku i te klubove za sobom u propast? Znači, da li mi treba da otvorimo mogućnost te privatizacije najzad? 20 godina. Vidite, dok sam aktivno učestvovao u tome i dok sam se bavio tim poslom, ja sam i pokušavao da u to vreme utičem na to da se donesu određeni zakoni
koji bi omogućili jedan takav pristup. Sad ako me pitate posle 5 godina, ja ipak sad imam neku drugu sferu interesovanja, mislim da je to više vaše pitanje, više za ove sportske poslanike koji trenutno su u sportu i koji se time ove poštene bave, mislim, i koje to vi kažete, nemojte mene da sa ironijom u glasu, nemojte mene, ja nisam u toj kvalifikaciji, dobro, mislim, dobro, dobro. Nikoga kvalifikovao, nisam volio ni mene kad kvalifikuju, ne volim ni ja nikoga da kvalifikujem, svako ima svoje breme, svako ima svoje, svoju savest, prema tome svako nek radi onako kako misli da najbolje treba da radi, da može da radi, ali ja sam se malo udaljio od toga i ne bih sada da komentarišem te razne observacije koje vi imate, iako imam određeno mišljenje o tome, ali nije ni trenutak ni vreme za to. I za kraj, vi ste pomenuli da se taj uspeh ne prašta, da mi sve, da kažem, umemo da izokrenemo i tome slično, ali se na kraju krajeva, znači, neke stvari ne mogu osporiti. Da vam ovako kažem, mi smo proputovali ceo svet pričajući priču dođite na stadion. I od nekih početaka kad je to bila priča o samo Partizanovom stadionu, međuvremenu evo ovaj zid iza nas govori da smo stvarno došli i nadamo se javnosti u Srbiji, evo 91. epizoda je ovo koje mi sedimo, uspeli da pokažemo koliko ste vi u stvari 1980 i neke godine 20 godina bili ispred vremena u kome mi danas živimo. Da, evo sad vidimo ljudi u Voždovcu rade po tim idejama, da je pola Evrope izgradilo takve stadione, da ta logika ne može da se ospori ni po kakvom osnovu. Ljudi koji uopšte nemaju veze sa sportom, ljudi koji vas čak i ne vole, ljudi koji uopšte niste simpatični, razni konsultanti i tome slično, kada ih pitate za taj projekat stadiona Partizana, oni ga koriste kao neki primer nečega najboljeg što je, da kažemo, bilo ikada u planu, a vezano je za tržište nekretnina. Znači, govorimo o ljudima koji se ne bave sportom, za tržište nekretnina u Beogradu i Srbiji. Da li ova ekonomska kriza na kraju može dovesti do toga da se to ludilo ignorisanja nekog života prekine i da mi možda brže nego što iko misli dobijemo i zakone i volju i partnere, jer vidimo da je u čitavom nizu tih oblasti gde su investitori čekali godinama, vidimo da ova budžetska kriza tera da se ubrzavaju sve te stvari. Imate li vi bilo kakav optimizam kojim bismo mi možda mogli da završimo ovu emisiju, da bi možda ova kriza mogla da natera i ljude koji danas odlučuju da taj zakon o javno-privatnom partnerstvu ili bilo koji drugi zakon najzad primene? Pa nadam se, ja sam uvek optimista, ja mislim da ima uvek ljudi koji guraju celu priču napred, mislim da i ova vlada će imati velikog razumevanja za tu priču, mislim da u njoj ima dosta i tih sportskih poslanika koji su se i oprobali u sportskom radu i koji shvataju značaj i ulogu sporta, jer mislim da je sport najbolji ambasador ove zemlje. Vi nemate boljeg ambasadora od tog Đokovića koji kroz ceo svet pronosi, jeli, taj neki duh i tradiciju Srbije. I ja se samo plašim da ne mora da prođe još jedno 100 emisija vaših dođite na stadione pa da se nešto pokrene. Ja sam ipak optimista da će to ipak nešto malo ranije da krene. Samo želim na kraju da kažem da ako gledam na svoju prošlost, da mi je najveći žal u stvari što se taj projekat Partizanovog stadiona nije desio, jer bi ja to doživio i kao neko životno delo i neki svoj, ispunio bi samog sebe. Posle toliko godina u sportu sam bio 40 kusur godina, što kao igrač, što kao funkcioner. Međutim, ja sam uvek optimista i uvek se nadam da postoje ljudi, da postoje pokretačka snaga i da ćemo mi da prevaziđemo i neke te naše loše osobine, neku našu lošu tradiciju tih odnosa u društvu i da ćemo ipak svi zajedno nekako da uspemo da promovišemo te ideje i da promovišemo i takve projekte na koje ćemo sutra svi biti ponosni. Gospodine Zečeviću, hvala vam što ste bili gost Dođite na stadion. Hvala vam. Dakle, ovo je bila 91. epizoda TV serijala Dođite na stadion. Slede nove epizode. Naravno, iz nedelje u nedelju pokušat ćemo da ovu temu osvetlimo sa ljudima koji su na ovaj ili onaj način uključeni u budućnost, ali i prošlost sporta u Srbiji.
Pratite nas i nadalje, petkom u 21.10, samo na SOS kanalu. Hvala na pažnji i prijatno.